Lassie. Rescue Rangers. Lassie's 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 Rescue Rangers. Rescue Rangers. Lassie. Podvodna nesreća. Kakav lep izlazak sunca. Izgleda da će biti lep dan. Biće ovo dug dan. Nisam navikao da ustajem ovoliko rano. A nisu ni Lesi i Bezubi. Priznajem da nije lako ustajati u cik zore ako nisi navikao, ali mornarica počinje rano sa aktivnostima. Pogotovo danas. Ima još dosta posla pre porinuća akvadroma. Kad već pričamo o akvadromu, evo ga pred nama. Mornarički brod na kom smo učili ne izgleda nimalo kao ovaj. Da, više izgleda kao svemirski brod. I jeste kao svemirski brod. Samo što ne plovi prema zvezdama, nego ide kroz vodu. Ovde spasioci 1. Tražimo dozvolu za sletanje. Imate dozvolu. Vetar je sever, severozapad 12 čvorova. Razumem. Sedite svi i vežite se. Slećemo. Dobrodošli. Počastvovani smo vašom posetom. Nisam mogao ni da pretpostavim da ću jednom upoznati Lesi i spasioce. A mi nismo zamišljali da ćemo biti deo projekta kao što je ovaj akvadrom. Zar ne, Lesi? Pa, vidim da ste svi raspoloženi za akciju. Ajmo onda. To bi trebalo da je poslednji tovar za akvadrom. Vidim da ste spremni da pođete. A životinje će biti spremne za minut. Svi se baš radujemo ovome. Ne učestvujemo često u ovako uzbudljivim projektima kao što je ovaj. Uveravam vas da mornarica ne pušta u pogon brod kao što je ovaj svakog dana, pogotovo sa tako mladim ljudima i životinjama kao članovima posade. Očekujemo da naučimo mnogo toga. Siguran sam da ćemo svi nešto naučiti. Napisat ću seminarski rad o našem putu. Kapetane, životinje su spremne. Odlično, odlično. Sad sam video sve. Lesi i Bezubi u ronilačkim modelima. Ali gdje je ronilačko odelo za Brzog? Priroda je obdarila Brzog sa boljim ronilačkim modelom od naših. Ali smo mu ipak nabavili sistem za vazduh kao i svima ostalima. Pažnja svim članovima posade, javite se na vaša mesta. To smo mi. Zdravo, mama, vidimo se za par dana. Pažnja, govori kapetan. Obraćam se svim članovima posade. Pripremite se za zaron. Glavni otvor je zatvoren. Sonar je uključen i radi. Pritisak je u redu. Ne brini, Lesi. Biće dosta toga za vas da radite kada krenemo. Kontrolo, ovde akvadrom. Ovde kontrola, recite. Spremni smo da zaronimo. Razumemo. Sve je spremno. Onda je spuštamo. Zaranjaj. Ovo je kao kad se voziš liftom. Da, jedino što kraj nije u podrumu. Dubina 350 metara. Vanjski i unutrašnji pritisak stabilni. Svi sistemi su u redu i tempo spuštanja je stabilan. Sve je u redu. Hoću da zapišem neke svoje utiske, ali se toliko toga dešava i ne znam odakle da počnem. Razumem te, Jackie. Teško je opisati ovako divan svet. Svakako. Šta je bilo, Lesi? Jesi li videla morsku mačku? Izgleda kao da par većih objekata pliva uz njihovu krmu.
Mislim da nije ništa ozbiljno. To su neke ribe koje se igraju. Lesi, smiri se, sve je u redu. Osim što se iz nekog razloga prebrzo spuštamo. To ne bi smelo da se dešava. Kapetane, kontrole ne rade. Ovde kontrola. Instrumenti nam pokazuju da se spuštate brže. Javite se, molim. Bene, izgleda da nam se upravljački sistem pokvario. Pokušat ćemo da ga popravimo, pa ćemo da vam se javimo. Razumem, kapetane. Jackie, punom parom nazad. Punom parom nazad. Ne vredi. Bez kontrole ne možemo da održimo stabilnu dubinu. Zaustavite sve motore. Zaustavljam sve motore. Kako ide, kapetane? Bojim se da ćemo morati da napustimo brod. Da napustite brod? Tako je. Ovaj brod se neće zaustaviti dok ne stigne do dna. A to je daleko dole. Kapetane, spremni smo za izbacivanje. Sekvenca izbacivanja započeta. Baš je dug put do gore. Otišli smo veoma duboko za kratko vreme. Samo zapamtite da ne izranjate brže od mehurića i neće biti problema. Jesi li čula, Lesi? Ti i Bezubi se držite nas. Pažnja svima. Posada akvadroma je napustila brod. Spremite se da im pomognete kada izađu na površinu. Hoće li biti dobro, tata? Otišli su veoma duboko, ali kapetan zna šta radi. Ne bi trebalo da bude problema. Sigurna sam da je najstrašnije životinjama. One nisu imale podvodnu obuku. Kako su svi? Za sada smo dobro, kapetane. Šta je bilo, Lesi? Verovatno brine zbog Bezubob. Kao i ja. Odvojio se od grupe. Bezubi, dođi ovamo. Ja sam najbliži. Dovešću ga. Šta je ovo? Hej, šta se dešava? Ko ste vi? Štedi vazduh, klinac. Prijatelji te ne mogu čuti. Hajde sa nama. Trebalo bi da izrone na površinu svakog momenta. I eno ih. Kakvo olakšanje! Posada akvadroma je izronila. Započnite postupak izvlačenja. Posle tebe. Na bled! Šta to imamo tu? Jedan od posade akvadroma. Svi su ga napustili nakon nezgode. A on je njuškao oko našeg broda. Kako se zoveš, dečko? Jackie Turner, a ti? Jesi njuškalo? Niko ti ovde neće reći ko sam ja. Vidiš li ovo? Pomalo liči na akvadrom. Samo što je jedno 3 puta bolji. Znam jer sam ga ja izumeo. Ali je glupa mornarica odbacila moj dizajn. Sada sve počinje da ima smisla. Ta nesreća i nije bila nesreća. Ne razumem. Jackie je bio iza Bezubog kad sam ga posljednji put video. Da, ne znam šta je moglo da se desi. Možda se zapetlja u travu. Ima vazduha za još 2 sata. Ako je još u vodi. Laura, na šta misliš? Mislim da oni objekti koji su pratili brod nisu bili ribe i mislim da imaju veze sa Jackijevim nestankom. I da bi ti odgovorio na pitanje, ono što vam se desilo nije bio nesrećan slučaj. Ti si zao i platit ćeš zbog toga. Naprotiv, dečače. Imaću koristi od toga. Šta to govoriš? Jednostavno, akvadrom više ne može da bude izvučen. I umjesto da grade novi brod koji bi isto tako potonuo, sigurno će razmisliti o mom dizajnu. Nikada se nećeš izvući sa tim. To ti misliš. Otvori širom oči, Suzana. Ako vidiš išta neobično, viči. Razume, mama. Jean i ja se vraćamo u vodu da tražimo Jackija.
Molim te, traži pažljivo, Jean. Jack mi je jedini brat. Obećavam da ću se potruditi najbolje što umem. Hoćeš i ti da pomogneš, zar ne? Lesi, ostani. Mislim da ćeš biti od veće pomoći ovde. U redu, Jean Fox. Krećemo. Kako možemo da pomognemo? Ako bi našli način da izvadimo akvadrom, možda bi mogli da shvatimo šta se desilo, ali preduboko je za čoveka. A šta ako bi životinja otišla? To je to. Lesi, ti i bezubi ste geniji. Brzi. Ako uspeš da zakačiš ovaj kabel za brod, bit ćeš heroj. Srećno, Brzi. U redu, spuštaj ga. Hej, šta to pišeš? Ako već hoćeš da znaš, vodim dnevnik o svemu što se desilo danas, tako da mogu da napišem seminarski za školu. Nemoj da se snuždiš, ali ćeš malo zakasniti sutra u školu. Ne, neću. Kladim se da me cela mornarica sada traži. Ne shvataš da mornarica ne može da se meri sa J.V. Smidersom. Suzana, da li vidiš nešto? Ništa, mama, ali nastavit ćemo da gledamo. Kod ovog starog broda smo počeli i ništa nismo našli. Bojim se da je tako. Vazduh nam je pri kraju. Krenimo napolje. Brzi je blizu akvadroma. Puls i disanje su normalni. Napred, Brzi. Uspeo je. Došao je do akvadroma. Bravo, Brzi. Kada bi samo mogao da zakači kabel za izvlačenje... Šta je sa vama dvoma? Izgledate zabrinuto. Šta nije u redu, Bene? Imam osjećaj da nešto nije u redu sa Brzim. I Lesi i Bezubi to osjećaju. Brzi je već dugo vremena dole. Nadam se da je dobro. Više ne izgledaš zabrinuto, Lesi. To je to. Brzi je uspeo. Pažnja svima. Kabel je zakačen. Dišite. Valjda si znala zbog čega si lajala. Sada jedino da otkrijemo šta se desilo sa Jackijem. Pretražile smo sve u krugu od 5 kilometara i nismo našle ništa. Bojim se da ni mi nismo bili bolje sreće. Šta ćemo da uradimo sledeće? Moramo da pronađemo Jackija. Tata, evo izlazi akvadrom. Dobro je. Nadajmo se da može da nam ukaže na to šta se desilo Jackiju. Brzi, ti si neverovatna kornjača. Tako je, uradio je odličan posao i to sasvim sam. Samo malo. Mislim da je imao malu pomoć. Delfin, kakva lepa životinja. I veoma pametna. Neki naučnici veruju da oni imaju svoj jezik. Izgleda kao da želi nešto da nam kaže. Bojim se da je Lesi jedina koja ga razume. Lesi, Bezubi, gde idete? Da ovo nisam video rođenim očima, ne bih nikada poverovao. Vas dvoje hoćete da se vratite u vodu, ali zašto? Imam osjećaj da onaj delfin zna gde je Jackie. Misliš da je još negde pod vodom? Zvuči ludo, ali je jedini trag koji imamo. Zato idemo. Taj delfin stvarno zna gde ide. Ali ako nastavi ovako brzo, izmorit će nas sve.
Izgleda da idu ka nekom velikom koralnom grebenu. Svakim minutom ovo postaje sve čudnije. Lesi, čekaj! Pazite se, ovi korali su oštri kao žilet. Vidite, podmornica! Šta radi ovde? To bi i ja voleo da saznam. Zbog testiranja akvadroma ove vode su proglašene zabranjenim za sva plovila. Eno životinja. I po tome kako se ponašao, rekao bih da je Jackie unutra. Nabled! Šta je bilo? Gospodine Smithers, neki čudni zvuci se čuju izvan podmornice. Da ispitamo. Kakvi zvuci? Pa, kao da pas grebe po vratima. Lesi, Pas grebe pa vratima. Da li se osjećaš dobro? Znam da zvuči ludo, ali O, kako lepo vaspitan pas. Kuca. Vi nesposobnjakovići, otkriveni smo. Palite motore odmah. da, gospodine, odmah. Izgleda da nikog nema kod kuće. Ili to oni žele da mi mislimo? Podmornica se kreće, sklonite se svi. Ali Jackie je unutra, znam da jeste. Ne smemo im dozvoliti da pobegnu. Kontrolo, ovde kapetan. Pronašli smo podmornicu ovde dole i verujemo da je Jackie u njoj. Hvala Bogu, hvala Bogu. Ali niko ne odgovara, a i sada beže. Držat ćemo se koliko god možemo, ali nam treba pomoć. Radimo što brže možemo da popravimo akvadrom, ali potrajaće. Šta se dešava? Ide pravo na onaj koral. U pravu si. Brzo, sagnite se. I ostanite sagnuti. U redu je, prošli smo. Šta pokušavaju da urade? Da nas sastružu sa broda i zamalo su uspeli. Još se drže, gospodine. Pokušaj ponovo i ovaj put uradi kako treba. Da, gospodine. Evo ga ponovo. Ovaj put ga stvarno vozi blizu. Preblizu. Puštajte se svi. Nešto se desilo sa kontrolama. Ne mogu da upravljam. Pogrešno su procenili i polomili krilca za upravljanje. Jackie je unutra, moramo da uradimo nešto. I moramo brzo jer je ta podmornica izgubila kontrolu. Popravke su završene, možete da zaronite. Razumem, Laura. Drži se, Bene. Idemo dole. Možeš li išta da uradiš da sprečiš da potonemo? Pokušavam, ali ništa ne uspeva. Drži ovaj kurs, tata. Izgleda da stižemo Lesi i ostale. Idemo polako. Evo ih. Ukrcavamo kapetana i ostale. Svi su dobro. Locirala sam podmornicu i izgleda da ide ka dnu. Požurite. Moramo naći način da podignemo ovaj brod. Nije napravljen da izdrži ovoliki pritisak. Vidiš na šta mislim? Propušta vodu. Postoji samo jedan način da ih stignemo na vreme. Bene, punom parom napred. Uspeli smo, stigli smo. Ali kako ćemo ih izvući odande? Preduboko je za ronilačka odela. Prvo moramo da ih zaustavimo. Bene, izbaci magnetne kuke. Nazad punom snagom. Šta se dešava? Ne tonemo više. Ne znam, gospodine, ja nisam uradio ništa. ne, ali se kladim da spasioci jesu. Ovde akvadrom, spojili smo se za podmornicom i ukrcavamo ih kod nas. Šta je sa Jackijem? Je li dobro? Ćao, mama. Ne brini, dobro sam. Hvala Bogu. I gospodin Smithers je isto dobro, zahvaljujući akvadromu koji je hteo da uništi. Da. Zahvaljujući vašoj pomoći dokazali smo da je akvadrom dobar.
Skupio si baš dosta podataka za svoj seminarski, zar ne? Da, ali mislim da ga neću napisati. Zašto da ne? Priča je fantastična. Baš zbog toga. Toliko je fantastična da mi niko neće povjerovati. Massey's Rescue Rangers.